Motoristi spadaju u najugroženiju grupu vozača u Srbiji. Verovatnoća saobraćajne nezgode za motoriste je 45% veća nego za vozače automobila, govore analize. Mnogi tvrde da vožnja motorom pruža veliko zadovoljstvo, ali da u njoj morate da se ponašate kao šahista, da mislite tri koraka unapred. I upravo je MotoSkup u Ćupriji mesto gde su ljudi iz Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije i oni iz Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Ćuprija rešili da bajkerima održe nekoliko edukacionih tribina. Ljudi se uglavnom odlučuju da voze motocikl i tu ljubav prema motociklu nose baš iz te potrebe da uživaju u prirodi, da uživaju u slobodi, da uživaju u tome što im pruža vožnje motocikla. Međutim, nažalost, veoma je mali korak između uživanja i nekog tragičnog događaja. Dakle, veoma mala nepažnja, veoma ono što kažu malo nepoštovanje sitno propisa može da dovede do tragičnih posledica. Iz tog razloga mi već prilično dugo, mogu da kažem, već neke 3 godine aktivno radimo na poboljšanju situacije u saobraćaju što se tiče motociklista. Motociklisti spadaju u kategoriju najugroženijih učesnika u saobraćaju iz prostog razloga što jednostavno voze vozilo na kom su nezaštićeni, u nezgodama do kojih dođu, u kojima oni učestvuju, imaju mnogo manje šanse da ostanu nepovređeni nego vozači motornih vozila koji su ipak zaštićeni tim kavezom, tom karoserijom, tako da nam je jako bilo važno da sa jedne strane razgovaramo sa njima o tome šta je važno, kako da se ponašaju da bi sačuvali sebe u saobraćaju i opet sa druge strane paralelno radimo i sa vozačima ostalih vozila da bi prosto navikli na prisustvo vozača motocikala u svom okruženju. Nosi kacigu, ne vozi pod uticajem, poštuj propise, samo su neka od krunskih pravila koje valja pratiti. Ciljna grupa ovih tribina i predavanja, kako smo mogli da čujemo, trebalo bi da budu pre svega mladi bajkeri. U saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, koja je prisutna tu, koja je uzela aktivno učešće u ovoj akciji Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Ćuprije, pokušat ćemo da skrenemo pažnju motociklistima na sve opasnosti u saobraćaju koje vrebaju ako, znači, se ne poštuju propise, ako voze povećanom brzinom, ako ne nose zaštitnu opremu. Znači, obratit ćemo pažnju posebno u edukaciju mladih motociklista, što je po nama isto jedna bitna stvar, da oni u početku saznaju sve one bitne stvari koje prilikom učestvuju u saobraćaju, šta treba, a šta ne treba i kako treba da se ponašaju. Odgovornost je naravno i na vozačima automobila koji moraju, pored drugih četvorotočkaša, da obrate pažnju i na motocikliste. Naša situacija je sasvim drugačija. Relativno ta vožnja motora, koliko god kod nas deluje da je to davno, ipak smo mi zemlja koja je skoro zaživala u obimljem nekom obliku sa vožnjom motora. Narod nema naviku neku da nas prati, da očekuje motor sa leve, sa desne strane ili, mislim, kako god, motoristi su jako ugroženi. Priznajem, neki put i svojom krivicom, ali jednostavno moramo svi da naučimo da živimo sa motorima, jer poučeni iskustvom iz ovih zapadnih zemalja kojima mi, igrom slučaja, težimo i mi ćemo biti primorani da obratimo pažnju malo više na te motore. Tako da, tu i tamo, potrebna je obostrana saradnja. Dakle, bajkeri, želimo vam lep provod u ova 3 dana i želimo vam da se vidimo sa lepim uspomenama na ovaj skup i naredne godine.